Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja ljudi. Danas ćemo praviti kuću u ovoj epizodi. Znači, imamo dosta ovog drva, znači ovdje sam napravio temelj, znači kopao sam oko 2-3 dana, ali ne 2-3 dana ovako, nego 2-3 dana u Minecraftu. I znači da počnemo, kuća bude drveta, 2, 3, ovako, tako, i ovdje da će budu vrata, to će isto biti 2, 3, to će isto bude 3 bloka, 1, 2, 3, i sada hoću ovo ovako, da mi je ravno bre, da je ravno, 3, vidimo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tako. Sad smo to završili. Sad ne znam da li će ovo da mi bude dosta, ali sada ćemo preraditi malo više od pola, da imamo oko step i ovdje 40 i da napravimo craft zanac 100. Ovdje će da bude za vidite, sad sam ja aparator. Ovdje će da bude za sada, napravit ćemo vrata, pošto u ovom Minecraft 1.8.3 dobijemo 3 vrata, tako. Ovo sam se zafrknuo, ali usira sam se ja ovdje zafrknuo. Ovo sam se ja ovdje zafrknuo. Ma šta je pravim bre? Polomi sam ovo. Sam se ja ovdje zapriknuo obično drvo, tako. I sad idemo, nastavljamo. Polomi ovo. Šta mi baguje ovako puno. Sad. Znači, bit će velika kuća. Neće da bude kao u prošlom preživljavanju. Tako. I ovo. I tako. Imam neke velike planove sa ovim jezerima, ali dalje mislim, planirao sam da ih spojim kao nekako da budu velika reka, ali ovdje će da bude to, idem da uzmem čest i sve ono dole, tu će u stvari da, tu sam prvi, tu će da mi bude rudnik, znači da mi krevet, sve to, znači napravili smo kuću, daj to i to, tako, i ovdje će da mi bude rudnik, a ovdje će da mi bude kuća, znači ovdje ću stalno da živim, možda ću praviti još neke kuće, ali dođi vamo, tako, nisam ni vidio da imam mač, sigurno što baguje, 15 FPS, čekaj, tako, vidimo sad, nije ništa bolje, ali da vidimo, da uzmemo ovo ovdje, nadam se da se dobro čujem. Ovo će za sada da bude tu, poslije će da premeštamo sve i to ovo beskorisno da stavimo ovdje, što nam ne treba. I sad ćemo da pravimo malo dekoracije po kući, ali prvo da nađemo ovdje da, pošto smo ubili kokošku, jer imamo mi, to mi reći, nemam hrane uopšte, moram da ubim i ovu kokošku. Znači, evo ga pesak sa staklo, to, bili smo. Sam je problem što nemam vunu, ali idem da ovaj put ćemo, ja mislim, pokušat ćemo da uradimo celu kuću, ali nema da ćemo uspjeti do ove
do kraja ove epizode da to završimo. Ajde. Ajde, pojedi. Tako. Treba će nam ovako jedan pik. Evo jedan cobblestone pik. Tako. Ajmo tamo, gdje nam je kuća, mislim rudnik. Evo ga, treba će mi dosta ovog cobblestona i uglja. Znači cobblestona već imam dosta, treba će mi uglja, baš puno. Aj tamo ćemo da dobijemo level kada ovo kopamo. I ajde da skopamo, znači treba će nam ugalj za da ispečemo pesak, a kamen će nam trebati da treba će nam i ugalj da ispečemo cobblestone da bi dobili kamen i od kamena da napravimo kao što je stone bricks. Ajde, ovdje sam ja malo kopao dole i ovo će biti dosta, da uzmemo ovdje pesak. Sav pesak ćemo uzmemo, mislim nećemo baš sav, ne treba nam puno, otprilike oko 20-ak peska, bit će sasvim dovoljno. Ajde. Ajde. Da vidimo, da tražimo još dozivamo. Ne bre, to. Usto zagledam mi se tastatura. Više nije. I evo tamo 2 i to 20. I idemo napred. Ovdje i da ispečemo. To mislim da će da bude dosta, a dok se to peče, mi ćemo da napravimo ovdje neke dekoracije, gdje mi je drvo. Imam drvo, evo, ovako. Ovdje. 2, 3, 4. Tako, i može jedan ovdje, ovako. Ipak mi je ovo malo ovdje ružno. Ajde, da imamo koliko imamo stakla, 3, to nam nije dosta. Ovdje i sada nemamo vune, da imamo vune, nemamo. Sad ja sam planirao da ovdje bude pod ovog, šta je ovo, tirovke, tako da, kako ga se kaže. Treba nam još jedan. Aha, imamo ga, ali da mi napravimo još jedno 5%. Treba nam i kamen. Da mi je krevet. Da, krevet. Evo ovdje će sve da bude privremeno. A posle će da ovako kamen. Imam ja još kamena. Nemam. Ajde se ovo peče. Da stavim čak. Da travi ovdje ovako. Da napravimo ovo. 16 komada. I idemo da uzimamo kamene. Ja sam mislio da imam dosta, ali izgleda da nemam. Ajde, evo ovdje, nadam se da vidite. Čak imam ja ovdje, evo jedan ugan da iskopam, da napravim baklju, da vi bolje vidite. Evo sad, da osvetljamo malo. Sad, dobro vidite, verovatno. 8, 10. Oko će nam trebati 30 možda stek ovoga, ali ne znam gdje bi sve to otišlo. Ne znam. Ajde. A ovaj ovdje blok crveni me užasno nervira. Mislim, ne sviđa mi se. Vjerovatno ga nikad neću koristiti za neku moju građevinu, ali eto. Ajde. Ovo je sasvim dovoljno. Ajmo gore. Već počinje da pada noć. Kako se zna. Ajde.
Kad smo mi u reku. Ajde, malo nije reka, to je neka bara. Ajde da mi ne spavamo. I vidimo koliko se ispratilo toga. Naprijed Stonebricks. Tako i evo versija. Znači ovako i ovako. Da mi je obično drvo. Ali mislim kako bi ovo izgleda. Ma ne, kako ovo izgleda, pa dobro, vi kako bi, kad bi stavio ovo, kako bi izgledalo odavde, izgleda solidno, mislim, baš dobro, a i odavde nije ništa loše, pa ćemo da stavimo. Ajde, opet Stonebricks. Tako. Staklo gotovo. To nije. I ovdje bi mogli da stavimo stakla. Ajde. Tako, idemo sad da vidimo kako to izgleda. Pa, lepo izgleda. Sasvim za ocenu od 1 do 10 sedmica. Po meni, ali ajde sad da to isto uradimo na ovoj strani, pošto je ovo 5, ne ovo 6, znači ovo, kako je ovo 5, ja stvarno zajebala, ne vidim dobro, oslepo sam, Stonebricks, možda napravim još stakla nemam, tako, Stonebricks, tako, i pa evo ovdje 3 prozora, ili ti moglo ovo drvo. Čekaj, da vidimo sad kako lepo izgleda. Pa ovako, sasvim baš lepo izgleda. Treba će nama još ovog belog drveta, idemo da uzmemo. Evo ga ovdje. Znači, treba će nam za onaj tamo deo. Znači, ovaj klip možda treba oko 5-6 minuta, možda 10, nema veze, ali bit će malo duži klip šta da se radi. Ajde, samo moramo da završimo kuću. Da mi je Stonebricks, da nemam ga. Kako mi nestaje tako? Da vidimo, uradimo to i sa ove strane. I stavimo stakla. Tako, sa ove strane Stonebricks. Onda ova. Opet Stonebricks. I staklo. Tako, s ove strane ne znam kako, moglo bi ovako, pa ovako, pa bi moglo Stonebricks, ali nemam. Čak se vidim kako bi se ovo slavilo. Ma kakvi ružno ko džam. Ovdje će da bude Stonebricks. Ajde. Treba mogu više da šprintam. Evo ga Stonebricks. Ovako. Stani bre. Ovako. Belo drvo nema. Niti bre u klinac. Ajde, onda ćemo staviti, vidimo kako će ovo izgleda. Opeš, samo sam.
ako bi stavio belo prelepljeno, možda bi, ili ovo tamno. Ovo ovdje crno drvo, da vidimo kako će onda da... Ali ne mogu da trčim, brate. Ne mi sekiru. Evo ga, tamo imam četiri, da vidimo kako će da izgleda. Pa sad je ovako. Ovdje. Pa može da prođe i onda opet stavimo Stonebricks ovako. Idemo i stavimo sad staklo. Sačekaj i... Pa lepo. Nije nešto ekstra, ali lepo, znači završili smo kuću. Evo je. Znači imamo kako izgleda unutra. Pa sasvim lepo, imat ćemo dosta prostora. I dobro ljudi, to bi bilo to za klip, hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem. A do tada, čao!